I pozdrav svima, part 2 trebam da editujem ili ti pokušaj broj 2. Ono je bio pokušaj broj 1 što ste gledali, što je već na kanalu. To se zove part 1, ali to je po meni pokušaj prvi, gde sam sve štampao. Ovo je sad, ja moram da objasnim šta radim. Kod ovakve kompleksne stvari koje se rade mora da se pokušava mnogo puta da bi došli do nekog rješenja, kao što sam i pričao u videima. Ja sam svestan bio toga, kao i nekih delova koji ne može da budu od plastike. Ja se trudio da koliko toliko istestiram to u plastici, da ne bi radio u metalu, pa nije dobro i onda vam je, mnogo ljudi mi pišu na Instagramu, ne znam što ne komentarišu na YouTubeu, ali pišu mi zbog čega se radi od plastike, kako može tu plastika da dođe, to je ipak ogroman teret, to neće da izdrži, to ovako, to onako. To je naravno da je tako, ljudi. Činjenica je da je plastika krta, da to nije za plastiku. Potom, vidjet ćete vi do kraja kako je sve to došlo na svoje mesto. Ali iz početka je moralo da bude od plastike, jer jednostavno drugačije prototip ne možete da napravite. I ti plastični delovi se ne prave za 5 minuta i to se radi po 20-30 sati se rade komadi, razumete? Nije ni to da se to napravi za 15 minuta, pa ja bi pevao. I to se radi po nekoliko sati, čak i dana na kraju, jer ja sam izgubio, evo gledam, između parta 1 i parta 2 imam razlike od možda 9 i 16 cela nedelja. Cijela nedelja je gubljenje u crtanju, što naravno da nisam teo sve to da snimam. U crtanju, u projektovanju svakog dela po osob, na kraju probate, ištampate jedan, ne sve, jedan deo i probam i vidim da to ne funkcioniše, da to nije to se baca. Vidjet ćete na kraju sa moje leve strane, da, iza mene zapravo imate tuce svih tih delova od plastike koji su probavani. Sačuvaj Bože, ovaj video sad, ovo što snimam uvod je 22. april, to je sada snimam bukvalno. Jer hoću da objasnim šta je u videima, ja pokušavam, prototip kad se pravi, on se na tom foru radi, ne možete da znate šta vas čeka i koji deo je idealan za to u tom trenutku, naravno da ne, evo sad mi je smešno kad sve to gledam, ali tada sam mislio da je to, mislio sam da je gotovo, kraj, ja sam rešio problem, idem dalje. Kaki? Ja se vraćam na isti problem 4 puta. I 4 puta pokušavam da ga rešim i ne mogu da ga rešim, razumete? Jednostavno, takav je proces. U ovom videu nemate toliko radova. Ima sklapanje aktuatora sklapanja aktuatora finalnog, a ne finalnog kao što sam ga sklapao u prošlom klipu, da vidite koji je proces, gde koji deo ide. U ovom videu radim aktuator koji treba da se testira. Znači, svi delovi se postavljaju za test, gde se preključuje i kači na sam simulator, gde se odrađuju aluminijumske ploče koje će da nose i tako dalje i tako dalje. Ovde imate dosta stvari da vidite koje treba da funkcioniš. Na kraju dana, u ovih ne znam koliko dana rada, vidite šta se desilo do kraja. U partu 3 takođe, u partu 4 takođe, u partu 5 takođe. Znači, ima tu dosta stvari koje, ne mogu da kažem, svako želi da vidi gotov proizvod, daj ti meni da ja vidim šta to, kako to izgleda. Ovaj video nije napravljen za te koji hoće da vidu kako izgleda završen projekt, koji nije ni završen do duše. Svi hoće da vide projekt završen. Ne, ljudi, morate da se strpite. Ima ovde ljudi koji vole da vide proces izrade nekog projekta.
putanja od nule do nečega. Ne samo, dran, evo vam, to je to, dran, isečen klip i ja i zdravo, evo vam, pogledajte kako je to je napravljeno, završeno, gotovo. Ne. Ima ovde dosta posla. To sam teo da vam objasnim u samom startu i da vidite koliko je zapravo kompleksan ovaj rad. Nije ovo svejedno napraviti. Iz ovog simulatora iščupate jednu nogu, sav se ruši dole. Znači, vidjet ćete i ovde u videu, ja ne znam da li u ovom videu baš koliko je muke sklopiti, vezati dva aktuatora zajedno na jednu aluminijsku ploču, a oni se uvrću, pa onda fiksirati to da stoji na jednom mestu da bi radili još dva sa druge strane, pa još dva sa treće strane, pa onda sve 6 povezati, a oni se svi uvrću, jednostavno tako je. Vidjet ćete, nije zajebancija. Zato sam i hteo da ovo bude u delovima, da vam bukvalno objasnim koliko sam se ja upustio u nešto, ni svestan sam nisam. Koliko pričam? 6,5 minuta. Vidjet ćete u nastavku videa kakvi su sve problemi rešenja. Nakon rešenja dolazi problem, pa onda rešavamo problem novim rešenjem, pa nakon tog rešenja opet dolazi problem i tako dalje. Uživajte. Evo, nakon, koliko sati, majko moja, nakon 14 sati i 9 minuta, 179 grama. 14 sati je radio 6 komada, ali odradio ih je u ABS-u, ali sa podešavanjima neverovatnim, tako da ovo sada, ljudi, na ovo možda prođe tank i neće da mu hvali ništa. Tako da, ovo su sada glavni delovi moji aduti. Glavni delovi za moj simulator koji će da nosi najjača verzija ABS-a i najsporija podešavanja ikada. I naravno njegov maestro Bambu. Tako da smo to odradili, 6 komada su tu i vrlo sam srećan, sad ću da spakujem jedan aktuator opet sa svim podešavanjem. Da, izmena ima i u ovom delu, ovo je ABS, izmena ima i u ovom delu, morao sam da radim izmenu, radi zbog čega? Joj, rekao sam vam, čaure su mi stigle ogromne i zbog tih ogromnih čaura koji su sada, vidite, evo je unutra, evo je ovde, razlika između čaure koje sam imao pre i čauru koju imam sada. Evo je razlika. To je razlika. Ovo je bušeno manuelno, ja sam bušio ručno, a ovo je fabričko 10x19. Tako da, što se toga tiče, to je, kao što vidite, ubačeno. Ovde sekao sam parčiće, 50 mm, ubacujem tu radi mekog stopa, da ima meki stop, da ne udara metal na metal. Mora skinem ovo čudo i da postavim to i da vratim nazad, samo ono treba da farbam crveno. Ova čuda menjam u ona koju ste videli ABS-ova. I to je to za sada. Ovde sam sklopio, ne znam, nisam ni snimio. Sklopio sam da vidim kako će to da izgleda. Tražio sam idealno rešenje za nosač aktuatora. Ovo mi je nekako rešenje, ali čuje se. Ne znam šta ću da radim. Vidjet ću, za sada je toliko.
ABS je završio, ovaj još nije završio, ima da radi još. Koliko imaš da radiš, bato? Još 8 sati, radi 14 i 8. Znači, ovo čudo štampa 22 sata. Pa vi sad gledajte koliko treba da čeka, ima soteli. Ali zato sad radim 6 komada, produžio sam ih, da. Evo ga stari, da vidite razliku. Evo ga novi. Gledajte razliku između starog i novog. Evo ga stari. Evo ga novi. Znači, podebljio sam i ovaj deo. Produžio sam ga za 12 mm. Riješio sam i unutra, što se tiče ovih rupa, da nema ovako hvatanje, nego sam to riješio lepo, na lep način, da hvata lepo unutra. Šrafovi ležu kako treba. Sve je kako treba, ali neće ni on da ide. On je samo istestiran, proban, neće da ide on. Evo ljudi, se čekao sam. ABS je završio, ali ovaj još nije. Evo što vidite, još malo ima da odradi. To još malo traje, još sat vremena i 24 minuta. Ukupno do sada je štamp od 22 sata. Znači štampanje ovih 6 komada je 23 sata i 24 minuta. 23 minuta, tako da čekamo još to da završi, pa polako da pakujem nogu po nogu. Znate onaj osjećaj kad gledate nečije videe, jer i ja isto gledam nečije videe, jebi ga. Gledate nečije videe, ono, čisto pedantno. Svaki šraf na svoje mesto, svaka matica na svoje. On radi, pa ono, lepota, čisto sve. Tako ja volim. Sad ćete vidite kod mene kako je lepo. Vidite, svaka matica na svoje mesto. Svaka matica na svoje mesto. Svaka platna podloška na svoje mesto. Platna ili podloška, nemojte da me jebete posle. Znači, svaka plastika na svoje mesto. Drajveri na svoje, cevčice na svoje mesto. Stege na svoje mesto. Znači, ovi gornji nosači na svoje mesto. Znači, sve je na svoje mesto. Nema. Kako ćeš da radiš, mora da budeš pedantan. Kako drugačije da napraviš video, a da ne budeš pedantan? Veš? To je pedanterija, bre. To je pedantnost, šta je to? Đoka. Pa kako mislite vi? Ako nisam pedantan, ja ne mogu da radim. Vidite pedantnost šta je? Driveri i motori, ovo propast. Ljudi, hajde da malo sad se ozbiljimo. 4 komada sklopljena, istestirana, probana. Ovo su viškovi za test bili. Cevčice i još 2 motora su tu. Da sklopim njih, ovog sam trenutno metao sam u sisicu, napunio sam ga sa smas. Vidite, da ima u njega mas. Jebe me ovaj pištolj nešto. Jebem ga u dupe, da ga jebem, ne znam što me jebe. Nešto nekad doći, nekad neće. Pa, ja ga molim. Ovo sam obradio, sredio sam da ih postavim. Oni idu ovde. Vidite kako je lepo legne. Ko dupe na WC šolju, evo, op. Kao dupe na WC šolju. Vidi ga. O! I ovo me jebalo ko nikog, halal vera Kinezima. Gledaj ga. O, mamo, di ga lego bre ko dupe na WC šolju. Vidi ga, što volim kad sam došao. I nadam se da se lepo vidi. Šta imamo ispred mene ovde, navojno vreteno. Kuglično vreteno.
I ovdje smo stavili mast, stavili smo ovu sisicu i mast, tako da sam taj deo završio, da ne zaboravim. I onda krećemo redom polako da pakujemo taj deo, samo da nađem ja ono što meni treba. Ovdje je jedno čudo malo, to sam pravio, to su distanceri ili bumperi ili distancer u svakom slučaju. Ovo što vidite i štampano je novo, ovo je staro da se ne pomeša sa novim. Ovo su novi, a bez. Šta radimo sad? Sada trebamo ovo čudo da spakujemo na jedan aktuator ili motor. Kao što vidite, on tako ide. Ovdje dolazi ovo čudo malo. Prvo se ubacuje ovo, pa se ubacuje ovo. Onda se stavlja osigurač sa ove strane, navija se, da vi vidite to. Ja sve radim sa jedne strane, a pokazujem vam s druge. To ne bi bilo dobro. Ovako je bolje. Znači, navija se. Navijete skroz do kraja. Kada je navijeno skroz do kraja, rukom, ne ključem, jer možete da oštetite tamo ležaj, što ne bi bilo dobro za kasnije. Onda tu imate imbus mali koji ušrafite crvić i ovo je sada fiksirano. Kao što vidite, ovaj deo će da mrda, normalno da radi, bit će dole skroz. Ovaj kad dođe do njega, staje, neće se spušta niže. To mi je da se ne bi metal u metal udarali. I distanca, normalno mekana distanca, to jest ta zadnji deo kad se spusti sam simulator skroz dole. Inače, PVC, to vam je od vodovoda cev na 50 mm isečena, obrađena, ofarbana i ubačena. Sljedeće što radimo, sad ću da donesem delove. Ovo su svi delovi koji su nam potrebni za ovdje. Konkretno sada nam treba, ovaj deo ide na kraj, a ovaj deo sada ide upravo ovdje. Znači, on se navlači na taj deo. Idu šrafovi. Znači, tačno da vam kažem i koliko milimetra, da ne bude ovaj priča ne zna šta govori. Evo da vam ja pokažem sada koji šraf ide ovdje. M5 je M5 od 40 mm. Znači M5 40 mm. Lažem, ne ide ovdje M5 40 mm. M5 40 mm posle ide ovdje, ovaj deo šrafi u ovaj. A ovdje ide ovaj šraf. Pošto nemamo te u kvalitetu dugačke, ovdje ide M5 70 mm. Znači, sada bi to stojalo kako treba, da bi ja mogao da radim. Ja ga stavim ovako, malo ću kameru da podignem da vidite šta ja radim. Ja stavim to tako. Ovdje sam namestio za 3 rupe, znači on ima 6 rupa, ali meni su potrebne 3. Znači ovdje radimo utrougao, jedna ovdje i 2 nazad. Ne ide odavde, nego ide od dole na gore. Gore ide matica. Sada stavljamo podlošku ili ti platnu, kako god ko zove. I na kraju ide matica. Tu je. Znači sad vidite šta radim. Ubacujemo šrafove, okrećemo naravno u trouglu, 3 komada, 3 rupe koristim za šrafove. Podloška i matica. Ne znam da li bi vam neko ovo radio, da vam pokazuje detaljno šta radi. Kako se pakuje jedan aktuator. Sad, ovaj aktuator nije ničiji, nego je moj. Tako da ako hoćete fajlove, vi tražite.
za sve ove delove koliko sam ih pravio. I sada kad smo to stegli lepo, ne znam sad, šta je ovo kraći šraf, njih ne sečem, jednostavno nemam potrebu. Neka nešto se i vidi malo da bude mehanički, onako malo, da bar se vidi neki šraf jebem. To je što se tiče tog dela. Šta sad radimo? Ovde imamo problem zato što M5 ne može da prođe. I onda šta radimo? Idemo na stegu da izbušimo 4 rupe. Postavljamo tu i moramo da izbušimo 4 rupe. Zato što su, da razbušimo zapravo rupe. Nisu M5. Znači šta je sad? Vraćamo nazad ovo, vraćamo ovo čudo ovde i centriramo rupu na rupu. Sada idu ovi 40 mm M5 kroz donji deo i izlaze gore. Tu je malo meni problem zato što sam napravio rupu knap i onda malkice me zeza. Neće da izađe lepo šraf gore, ali ja imam načina da ga isteram gore. Kao što vidite. Opa. Sad vidite bolje. Imam načina da ga isteram gore. Znači šta sad radimo? Stavljamo opet podlošku. Kad bi ja mogao da je stavim. Ja sam kupio 1000 podloške, zato što mi svaka drugi spada. I ide matica. I tako puta 4. Zašto ovako radim sa rukom? Zato što ne osjećam ove prste na desnoj ruci i ne mogu sa desnom da zašrafim. Palac, kažiprst i srednji prst ne osjećam. I onda ne mogu da ušrafim, nemam osjećaj. Onda moram da radim tako. Jebi ga nekako. Najbitnija stvar kod ovog spajanja, ne kažem zato što sam ja spojio 500 simulatora, već kažem zbog toga što sam već spajao par puta, zato što sam i spojio, testirao, rasturio, opet spojio, testirao, rasturio i tako dalje. Šta je bitno? Redosled. Mnogo je bitan redosled. Ako i jednu stavku zaboravite, najbolji ste. Morate ponovo da rasturate sve. Tako da je redosled mnogo bitan. Kojim redosledom šta radite?
neki šrafovi, neki navoji ne rade kako treba, malo tu malo zeza, malo trenirati živce. Vidite kako zavijam s ovom rukom. Ja imam fizički snagu u tim prstima, ali nemam osjećaj. Onda na oko gledam da li se okreće ova matica uopšte. I šta sam još napravio tu? Napravio sam to da sutra kad hoću da rasturim, minimalno da rasturam kad bi neki deo hteo da izvadim ili zamenim. Znači, sa svih strana mogu da priđem. Nije ono, morate da rasturite ceo simulator da bi došli do, nemam pojma, nekog dela. Isto tako i za podmašivanje. Da se podmaže ceo sistem. To vam je to što se tiče ovog dela. On je sada namešten. Šta nam je sljedeće radnje? Sljedeća radnja je navlačenje. Mnogo bitno, ne zaboraviti. Vidite kako se okreće vreteno, a ne okreće se čaur. To je zato što sam u jednom od ovih zaboravio da zašrafim. I onda se desi šta? Pa desi se to da okreće u mesto, a sve zašrafljeno i onda moram da rasturam ponovo. Tako da ovaj put i svaki put prvo što uradim, proverim da li sam stego. Kao sad, ne kači nigde. Prvo su mi bili prvi put kad sam napravio, kačili su mi šrafovi. Sad ne kači nigde, hvala Bogu.
I evo sad ćemo da istestiramo ovaj predzadnji koji sam napravio i vama snimio da vidite kako se pakuje. Imao sam malo problem sa cevčicama, nisu sve cevčice iste, nažalost unutrašnji prečnik nije kod svake isti, pa sam imao malo problema jer neće M6 navojna šipka da prođe kroz cevčicu, tako da sam eto imao taj problem, malo rešio sam ga, našao sam druge, ali sam morao ponovo da sečem i tako dalje. Sad ćemo da mu damo struju, 220, jer ovi driveri i motori rade na 220 V. Sad će da se desi, sad će da ode u krajnju tačku, zato stoji ovaj crveni dole, otići će u krajnju tačku, vidjet će kad je kraj i popeće se na komandno mesto. To je to. On je sada na komandnoj poziciji i sada možemo komotno da komandujemo s njim. Naravno, dao sam mu hod od 400 mm i on sada radi do 400 mm da ne bi ovo probio i izašao napolje. Koliko god da ja držim dugme za gore, on je svojih 400 mm našao i do 400 mm ide, dalje ne ide. Tim pustim, on se vrati na poziciju i onda se vrati na početnu. To je to, znači da ovaj motor isto radi i možemo da pakujemo 6. po redu. 5. je gotov, njega ste vidjeli, nema razloga da snimam i 6.